Dak? Dalibor? Ne, Darko. Darko. Samo je moj meza, slušaš. Darko, ti im dovoziš ovaj pesak ovdje, a? Tako je. Šljunak. A to ko traži, ko ti javi ili? Pa komunalac, on je za vanredne situacije. Aha. Ugledaj ovdje, ajde idemo to, kroz tu ulicu malo. Tu ne može idemo zato što je kamion propao tu do Osovine. A gledaj ovaj kako mu je. Ovo je ulica Kavak. Možda spustimo ovaj prozor. Ovo je polje sve pod vodom. Ebe ljudi, kako se to... Tu da ga okreneš, a? Pa ne, pa to ugasi da ne bi pušta. Tu si doterio, a? Pa jedino tije ljubine su poplavljeni, ima tamo još po neki. Ovo su se setili odmah. Kažu, sve u podrome ušli. Ma, ovi ljudi odbranili to. Ali, rekoš je od 4 do dežure. A mi sad do nadvožnjaka? Pa ne možda idemo do nadvožnjaka. Pa znaš li ti tu gde možda ideš? Napamet, da. Oh, majka. Ovome? Iz komunalca? A šta radi on sad? Buga vodu. Pliva? Buga vodu. Šali se, valjda treba da uvezem nešto su na to. A, to da pomogne ovom čoveku. Nešto i da...